Allemagne. Kako ti dobro stoji taj? Od top tako stoji. Šalio se, pričak u ljuboti. Ništa muštino, što nema ništa. Evo, ako Delila kaže da ima, ja ću gaziti u redu. Nema ništa, lapse gaziti. Mi ću lapse gaziti. Peče me, vidi. Vi ne ništa. Lima ništa. Ajde, bre, pa nema veze. Nema ništa, laže, kokeje. Ja ga ovakoga. Ne, Čolja je moja. Čolja je moja. Neću baciti. Beži. Daj, moj tanje. Ma nije, to je ko... Zaključala u to, neca Mihića. Da, ja nju volim, ja hvalim. Roman Ljubavićeš, kurva, drago. Ma nisam rekao kurvo, ja se šalim s njom. Ona se jebi zadovoljstva. Dobro, ona meni kaže pederu i to su i šta, ja se ne vređam. Ja ti ne kažem peder, nikada. Pa dobro, reci mi, neći. Šta sad izmišljaš? Ja nikada nikome nisam kazao. Pa dobro, ti zbog nagrade si njoj ulizuješ. Beži, bre, beži, beži. Reci, ja ću neću vrediti, šta? Tamo je u hotelu. Zašto bi ja vređala? Izvini. Zašto ti dobacuješ kao kurva? Ona meni govori pederu. Nije ti nikad rekla pederu. Ona podržava to. Sve ona je za LGBT. Želim da zaboli. Zašto ne voliš Mikića? Pa šta ako su se jebali? Kako je ovo? Kako je namazan? Mnogo je gore. Ale zlo, čovjek. Pa imam pravo da kažem šta god da hoću u realitiju. Ne, što ne kažeš tamo gdje treba. Tačno sam znao, vidi, slago sam, vidi. Tačno sam smislio priču. Ne, slago sam, evo se. Pa slago 10 priča. Danas je Banje večer, slago sam. Slago 10 priča. Ja neću lagati. Slago 10 priča. Daj mu mašinicu. Da se jebe tamo za pare, da ovo, da ono, hotline-ovi. A to nije lepo. Pri tome, je se tako laže, je se tako predstavljaš. Koliki treba da si retar da bi se tako predstavljaš? Kovaran. Kvaran, kao šupa je zub, zato ga ja stalno i šutiram u bulju. Pokvaren. Bezobrazan. Joj, druže, mnogo gore stvari su gadiluci koje mi ovdje radimo. Pokvarenluk, pogaština, pohlepa. Da. Reči izgovorene. Sad je problem što su se ovi jebali. Nek se jebali. Nek. Pa bolje je što su se ovi jebali nego ovi što rade, ne znam što. Ma nije, bre, zajebavam se. Sad ja sam čuo da jebote, čuo. Bezobrazan.